Ovako izgleda knjiga Šinjeli Vojislava Minića, profesora ruskog jezika i književnosti. Ovo je njegova 15. knjiga po redu i to je tema razgovora sa gospodinom Minićem ovog jutra. Profesore, dobro jutro i hvala vam najpre na vremenu. Dobro jutro. Šta je među ovim koricama? Zbirka priča zapravo? Da, to je zbirka priča, ima ih pet i one su sada satirične. O čemu su ove priče? Navikli smo da pišete o svom rodnom Zavoju i ovog puta, da li je to tema? Ne, ovde nema Zavoja. Ovo su sada satirične priče, to su priče o nama, o našim navikama, o našim shvatanjima, o našim verovanjima i, kažem, dao sam im jednu dozu humora, smeha ili satire. Šta nam pokazuju ove priče? Pa pokazuju kakvi smo, kako razmišljamo i šta uopšte radimo. Da li ispravno radimo ili ne, to se na kraju vidi na kraju. Čovek može sam da zaključi jesmo li dobro uradili ili nismo. Koliko ste dugo pisali ove priče? Te priče sam ja počeo da pišem 2009. Te godine sam počeo da razmišljam na koji način bih ja mogao da doprinesem bar proslavi 100 godišnjice Balkanskih ratova i Prvog svetskog rata. Pa sam onda pisao. 2014. godine je nastao roman knjiga i on je baš posvećen toj godišnjici i posvećen je našim junacima, preživelim, ranjenim, osakaćenim i tako dalje. Roman je izašao, roman je objavljen, međutim, neki tekstovi su iz romana izbačeni, zato što je to bio ozbiljan roman sa ozbiljnom tematikom, istorijski, socijalni, a pre svega roman tragedija, porodična tragedija, i onda ovakvi malo šaljivi, humoristički tekstovi nisu bili za roman, pa sam te tekstove izbacio. I evo sada sam ih kompletirao i dodao još neke i ispala je jedna, eto da kažem, knjižica sa humorističkim ili satiričkim tekstovima. Možemo da kažemo da su ovo priče o ljudima iz naše kraje? Da, to su priče o nama, o našim, eto, običajima, verovanjima. I to odmah mogu da potkrepim. U priči Šinjeli govori se o verovanju naših ljudi, da postoje neki sitni, jedva vidljivi predmeti koji imaju veliku moć, naročito imaju moć da čuvaju vojnike, ratnike od neprijateljskih kuršuma. Pa su ih nabavljali, kupovali po nekoj visokoj ceni i svojim članovima porodice koji su odlazili u rat ušivali su u odeću ili u kaiš i oni su sa tim amajlijama odlazili u rat, nekako rasterećeni, sigurni da će ih kuršumi omašiti, a ukućani su takođe bili spokojni, verovali su da će se njihov ratnik vratiti. To je samo jedna, dakle, od priča i jedno od verovanja koje ste opisali i preneli na papir kroz ovu knjigu. Ovo je vaša 15. knjiga. Šta je ono na čemu trenutno radite? Stalno pišete, eto, i rekli ste da su neke od ovih priča napisane 2009. godine, pa se to nadograđivalo i tek sada ste to sve to sklopili u ovu zbirku priča. Šta je ono što trenutno radite? Pa trenutno sam zaokupljen dramskim minijaturama. Radio Beograd ima svoju emisiju, mislim da ide subotom uveče,
i oni svake godine raspisuju konkurs za dramsku minijaturu. Dramska minijatura je drama minijaturna, ona ima sve elemente koje ima i velika drama, ali traje desetak minuta i ja evo već nekoliko godina šaljem te svoje dramske minijature njima, do sada još nijedna nije uzeta u obzir za emitovanje, ali i dalje ih šaljem. Ima ih do sada pet, sledi šesta i sa još nekim tekstovima koji sada ne govore o potapanju, nego o onome šta je bilo posle potapanja, činit će sledeću knjigu koja će najverovatnije da se zove po jednoj dramskoj minijaturi. Zvaće se najverovatnije Duplo ništa. Dakle, iz jedne minijature, iz jednog književnog žanra nastaće drugi, odnosno ovaj prvi će biti početni, je početni deo za novu knjigu. Pa jeste, tako ispada. Da. Možemo li uskoro očekivati i promociju Šinjela u Pirotu? Vi ćete prvi da saznate i vi ćete da objavite građanstvu kada će biti promocija. To svakako. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. Dakle, čuli ste, Šinjeli su izašli štampe i već ih možete pronaći. Izdavač ove knjige je Pi Press, a profesor Minić priprema i nekoliko novih izdanja dramske minijature, koje uskoro, eto, ne treba da vas začudi ako ih čujemo u programu Radio Beograda, a jedna od njih je polazna tačka i za novu knjigu. Dakle, Duplo ništa očekujemo u narednom periodu. Do tada čitamo Šinjele.